Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Hoj. Hajde, da se igramo. Čekaj nas! Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Veca veštica. A onda je veštica zaključala vilu i sve patuljke u veliki kavez. Upomoć! Upomoć! Vikali su. Ha, nikada vas neću pustiti, rekla je veštica. O, ne! Zašto je zaključala decu? Zato što je veštica vrlo nevaljala, a deca su je nervirala. A! Od sve te jurnjave veštica je ogladnela, pa je pojela stari buđavi kolač. Ljac, mljac, mljac. Fuj! Zašto je pojela stari buđavi kolač? To veštice jedu. I popila je čašu kiselog mlijeka. Gle, gle, gle. Fuj! Posle toga je zaspala. Hrk, hrk, hrk. Zaspala je, reče vila. Brzo, hajde da pobegnemo. Patuljci su razvalili vrata od kaveza, a vila princeza je uzela svoj štapić nazad. A onda se veštica probudila. Vrati se u svoj kavez, ovika veštica. Ali je vila već izgovorila svoje čini. Zip, ping, ribizla, u lepinji stoji. Veštica čarolija više ne postoji. Za čas su sva deca bila slobodna, a veštica puna buđave torte nije mogla da ih juri. Kraj! Ura! Šta se onda desilo, mama? Onda je veštica bila kažnjena zato što je bila zla i morala je da pere sudove do kraja života. Užasna bića, veštice! Dobro je što stvarno ne postoje, zar ne? O, ali postoje. Znam vešticu koja živi u šumi. Stvarno? Da, mogu da vas odvedem da je vidite ako hoćete. Zar neće da nas zaključu u veliki kavez? Ne, veštice mogu ponekad da budu malo nevaljale, ali samo kad ih stvarno razljutiš. Mama, da li misliš da treba da idemo da vidimo vešticu? Da. Zašto da ne? Dadilja Šljivka će vas zaštititi. Onda se sama možeš uveriti da su veštice užasna bića. Hajdemo onda! Idemo! Ćao! Lepo se provedite! Ćao! Dadiljo, kako izgledaju veštice? Jesu li strašne? Ne baš. Ali su zato malo smrdljive. A da li veštice koriste čarolije za nevaljale čini? Veštice retko kad koriste čarolije, a inače nisu baš dobre u tome. Evo nas. Ova veca veštica nije koristila čarolije više od 100 godina. Kuc, kuc! Ko je? Dadilja! Koja dadilja? Šljivka! Dadiljo Šljivka, uđi, uđi. Kakva čast, prava vila i patuljak. Da, ovo je princeza Holly i patuljak Ben. Priđite bliže, da mogu bolje da vas pogledam. Vidite, uopšte nije strašna, samo je malo smrdljiva. Šta si rekla? Ništa ne dirajte, deco! Zašto da ne diramo? Zato što je prljavo. Šta si rekla? Ne brini, draga. Samo sam htjela da pokažem deci kako živi prava veštica. O, razumem. Da li želite malo mlijeka od macova i kolača? Ne, hvala vam, veco veštice. Već smo jeli. Veco veštice, možemo li da vam postavimo neka pitanja o tome kako je to biti veštica? Naravno, šta god želite. Da li ste dobri u čarolijama? Pa,
Ne volim da koristim čarolije ovih dana zato što... Rekla sam vam, veštice nisu dobre u čarolijama i uopšte ih ne koriste. Šta si rekla? Gospođo veštice, ako ne koristite čarolije ovih dana, šta onda radite? Ja sam u penziji. Znači onda više ne jurite patuljke ili vile? Ne, samo... Vidite, veštice ne rade ništa. Samo malo čudno mirišu i prave užasne kolače. Što? A što se čarolije tiče, potpuno su bezopasne. Verovatno ne može da uradi ni proste čini transformacije. Da, mogu! Zašto onda ne promeniš ove užasne tapete? To je... Ili stvoriš udobnija sedišta. Prestani, dadiljo! Napraviš ukusne kolače. Upozoravam te! Ili da nabaviš novu odeću. Ako promeniš još samo jednu stvar... Malo šminke... Žao mi je, morala sam da zamrznem dadilju šljivku. Bila je vrlo nepristojna. Mislim da dadilja nije htjela da bude nepristojna, veco veštice. Možda nije, ali ipak jeste. Da li ćete zauvek da ostavite zamrznutu dadilju? Ne. Ako dadilja kaže izvini, može da ide. Dadiljo, reci izvini veci veštici. Neću da kažem izvini. Samo sam htjela da ti pomognem, ti džangrizova veštice. O, znači nećete da pustite dadilju? Ne. Treba da dovedemo pomoć. Možemo li mi da idemo, veco veštice? Naravno. Oboje ste bili predivno društvo. Šta si planirao? Da dovedemo kralja. Da, tata može da kazni vešticu. Onda će da pusti dadilju. Ćao, ćao! Ćao! Hvala vam što ste nas primili. Da, hvala vam, veco veštice, doviđenja. Ćao, ćao! Brzo, trči! I sada je dadilja zamrznuta kao statua. O, Bože. Tata, ako nešto ne uradimo, dadilja će zauvek ostati zamrznuta. Nećemo je više nikada videti. Baš tužno. I neće više biti lepih večera. Nema večera? Šta? Dadilja šljivka zamrznuta? Da! Pokažite mi gde je veca veštica. Je li dadilja šljivka bila neljubazna prema veci veštici? Malo. Veštice mogu da budu malo čudljive. Da li ćeš da kazniš vešticu, tata? Ne. Imam bolju ideju. Ko je? Kralj Čičak. Koji kralj Čičak? Kralj Čičak. Kralj Čičak. O, vaše veličanstvo. Vi mora da ste veca veštica o kojoj sam toliko čuo. Molim vas da vam objasnim. O vašoj mudrosti, ljubaznosti i lepoti. O. Da ne pominjem predivno kuvanje. Želite li crvljivi kolač? Ne, hvala. Verujem da imate zamrznutu dadilju šljivku. Da, imam, ali... Potpuno razumem zašto ste hteli to da uradite. Razumete? Dadilja šljivka ponekad ume da bude zaista neprijatna, ali nije stvarno toliko pametna. Da, pa... Siguran sam da neko ko je pametan i ljubazan kao vi, i ko zna da dadilja stvarno ne ume da se ponaša, treba da je pusti ovog puta. I pored toga, treba mi dadilja da mi spremi večeru. Ja mogu da vam spremim večeru, veličanstvo. O, to je ljubazno od vas. Baš sam planirala da skuvam neke žabe. Ali treba mi samo dadilja šljivka. Razumem. Samo trenutak. Kaži hvala, vrlo ste ljubazni, dadiljo. Hvala, vrlo ste ljubazni.
Doviđenja, veco veštice. I drago mi je da smo se upoznali. Počastvovana sam, vaše veličanstvo. Ćao, ćao! Ćao! Tata, uopšte nisi kaznio vecu vešticu. I rekli ste veci veštici da je lepa, a ona je ružna i smrdi. Pa, Bene, ponekad nekom kažeš da je ružan i da smrdi, a ponekad trebaš da budeš malo fin. Ponekad je dobro reći nekome nešto lepo, iako tako ne misliš. Dobro je što ste ponovo sa nama, dadilju Šljivka. Hvala ti, Holly. Da. Šta je za večeru?